Moje tri predstavljaće Srbiju na Euroviziju Malme. Mirna Radulović, Nevena Božović i Sara Jovanović su danas gošće Beogradske hronike. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I prvo ću da vam kažem ono što sigurno mora da vam pripa. Mnogo ste lepe. Osim što lepo pevate, stvarno ste mnogo lepe. Hvala. I šta vam je sada važnije? Kad vam neko kaže super pevaš i ovo je bilo odlično, ili kad vam neko kaže ovo što dobro izgledaš? Ali poštano. Naravno, pevanje. Bolje peva? Da. Sara. Pa prvo bitnije. Pa mislim dobro prijeti kad ti neko kaže lep si, ali to za pevanje, mislim da se teže ovoj. Dobro, jeste li umorna? Pa pomalo jesmo, ali čuvamo energiju sada, pripremamo se i tako. Koliko vam znači, a verovatno vam puno znači, što ćete Srbiju predstavljati, koliko ima, 2 meseca? Da. Mnogo nam znači, prosto nevjerojatno, mislim, smatram da je to najveći uspeh, što se tiče, mislim, moje karijere do sada, da je nevjerojatno predstavljati svoju zemlju, mislim da se tom prilikom okupljaju najbolji pevači Evropi i prosto mi je nevjerojatno da ću ja biti jedna od tih, tako da sam stvarno presrećna. Je li to ono dečiji snovi? Ja dobro pevam i znam da dobro pevam i sanjam da odem na Euroviziju. Ja sam, ali bukvalno sanjala o tome. Ja kada sam bila mala, pratila sam stalno Euroviziju i gledala sam sa bakom i baš mi je baka pre neki dan rekla kao, se sjećaš kada si rekla, eto bako, ja ću ovako jednog dana da predstavim svoju zemlju. I stvarno sam nekako još kao mala verovala u to i imala sam veliku želju da to ostvarim. I eto, ostvarenje mog sna. Dobro, mi ovde imamo dva nekako, moram da kažem, istorijska rekorda. Nevena je bila na Eurosongu, ima to neko iskustvo koje bi